2010. godine osnovano je udruženje Plava školjka sa ciljem da pomogne deci sa posebnim potrebama i njihovim roditeljima. Osnivač ovog udruženja je Nadica Blažić i ona je danas gošća emisije Aktualna zajedno sa njenom ćerkom Marinom. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našli, hvala vam na pozivu. Nadica, vi ste bili gošće naše televizije pre 2 godine i najavili ste jedan značajan projekat, to je Kuća Nade koja je nikla konačno u Banji Koviljači. Da. I verujte, kada smo se pre 2 godine vidjeli, bila sam puna optimizma, ali ono što je danas realnost, to je prevazišlo i onaj moj neverovatni optimizam, zato što prepoznali ljudi o čemu pričam. Ljudi velikog srca, ljudi koji imaju dobrotu u sebi, verujući ljudi, ljudi koji imaju mogućnosti da pomognu, uključili su se nesebično. Od montažnog dela kuće koji smo uradili prošle godine, to jest ove godine, Ove godine sve krenulo nekako, da, konkretni radovi su krenuli ovog leta. Da. Ove godine smo uradili, zahvaljujući neverovatnim ljudima, to je porodična firma iz Ivanjice, montažna kuća Kaja i neverovatnih 5 ljudi koji su na čelu sa Slavkom, glavnim i odgovornim. Mi smo se tako družili, smejali, šalili. Naš je dan trajao 14 sati na gradilištu zajedno sa njima i to je fascinantno da 5 ljudi sa 10 ruku sav materijal koji je montažni iznesu i prvog dana postave ove spoljne zidove kuće. Svakoga dana smo gledali čaroliju, u 5 dana je postavljen montažni deo kuće. I to je bilo kako za nas neverovatno, tako i za našu decu koja su došla i roditelje. I za meštane. I za meštane, tako je. Za našu lokalnu zajednicu. Tako je. To je bilo neverovatno, smeha, suza, radosnica, zagrljaja, jer ne veruju. Tu je objekat, postoji. Ali znate, to su zidovi od drveta. A šta dalje i kako dalje? Maštala, želela, sanjala, 24 sata u tome, onako u mislima bila kako i šta dalje. I ništa nije slučajno. Svaki poziv ima, može da ima još nešto više od toga. Tako je naš poziv da učestvujemo na sajmu zdravlja u Beogradu, u Domu vojske. Dan je bio kišovit, posetilaca bilo malo, a i mi smo bile srećne. Izlagali smo, učestvovali na drugim štandovima i sasvim slučajno do našeg štanda dođe jedna gospođa, pita šta radimo, ja kažem, sakupljamo novac za Kuću Nade i ona mi postavi jedno sasvim jednostavno pitanje, da li ste se obratili Dunav osiguranju? I onako kaže, ne, nisam se ni setila. Kaže, obratite se. E, to je bila ključna rečenica. To je prosto neverovatno kako ti znaci pored puta samo treba dobro da se tumače. Tako je. Sve ostalo istorija. Poslali smo mail, Marina i ja, oni odgovorili, prihvatili i kada me nekoliko dana posle toga nazvao nepoznat broj i kaže, ovde Juga, radna akcija s Tamarom, da li sam dobio Nadicu? I sad mi krenemo razgovor, ja presretna, mi pričamo celim putem od Zvezdare do Novog Beograda gde smo živele. Ja se sita ispričala, obradovala, 3 dana niko ne zove, ja kažem Marini. Pa ako me neko i nazvao i našalio se, ja sam tako bila sretna 3 dana. Hvala mu na tome, taman da je to sve šala. Ali taj osjećaj sreće je bio nevjerovatan. Nazovem ja Tamaru, jer sa Tamarom se znamo već više od 7 godina, ali Tamara, bez obzira koliko je ona divna, plemenita, čarobna, nije imala rešenje kako da izađe u susret za izgradnju Kuće Nade, ali smo ostali u kontaktu i uvek je bilo samo da se sklope sve kockice. Ja nazovem Tamaru i kažem, Tamara, izvini, mene je zvao i predstavio se kao Juga, tvoj majstor, i da sve to laž. Ja sam bila srećna 3 dana, hvala mu na tome. Ona kaže, ne, to je istina. Ja tek onda u šoku. Marina i ja ne možemo da verujemo. I tako je sve krenulo. Kao što su Slavkovi za 5 dana podigli montažni deo kuće, tako su čarobnjaci, majstori,
radne akcije s Tamarom završili za 5 dana i noći ovaj drugi deo. Ali ne sme se zaboraviti lokalna zajednica koja nas je tako razumevanjem zagrlila, razumevanjem, podrškom, stručnim radom. Na čelu svih njih ja bi posebno izdvojila našeg Jovana Matića i njegovu ekipu majstora koji su danonoćno isto bili tu u svakom segmentu rada, i od montažnog dela i do ovog finalnog dela. A onda je Jovan, jer on ima svoju firmu već 20 godina, majstore, najviše iz Trbušnice. Trbušnica nam je toliko majstora, da kažem, njima iznedrila, a nama podarila. Tako da su i pored Ingrada, i vodovoda kanalizacije iz Loznice, i našeg doma za uređenje prostora, i opštine Loznica koja nam je pomogla da prebrodimo taksu koja je za nas bila nepremostiva, tih 230.000 dinara, i komšije na lokalu, i za struju, i Boris koji je još uvek prisutan oko izgradnje ograde, Boris njegova MB gradnja. Hoću da vam kažem, ljudi su dolazili, dobrovoljno radili, kao da njihovo rade. To se osjetilo. Ta njihova sreća i radost, naša šala, kuvanje kafe na onom njihovom agregatu koji donesu, zajednički obrok, a oni svi žure. Marina kaže, pa stanite, odmorite. Ne, mora da se radi. Prosto smo mi njih usporavali, a oni su želeli što pre da završe. Većina njih je radila potpuno besplatno. Odricali su se svojih Milutini ekipa za vodovod i kanalizaciju, honorara, samo da nam pomognu. Tako da, kuća Nade je dobrotom porasla. Tamarina plemenitost, njen optimizam, njena srdačnost, posvećenost majstora i svi donatori koji pomažu radnoj akciji s Tamarom opremili su kuću da je ona potpuno funkcionalna i u njoj će naše porodice, 25 porodica iz cele Srbije, mi imamo sa 9 opština grada Beograda, ali imamo porodice iz Novog Bečeja, Novog Sada, Siriga, Šajkaša, Sremske Mitrovice, Kraljeva, Ćuprije, imamo iz Gračca, Vrbasa, Kraljeva, Kragujevca, mislim da sam sve rekla. To su porodice koje smo Marina i ja najviše upoznale boraveći ovdje u Banjakoviljači. Da. Nadice, kuća je, hvala Bogu, završena, gotovo je sve. Vi ste se uselili unutra, tako? Radi se ograda okolo, u planu je izgradnje još nekih letnikovaca, o tome ćemo naravno pričati još. I šta je sad zapravo ideja? Znači, deca imaju pravo na lečenje do 18. godine. Šta se posle s njima dešava? E, to je ono što roditelj, nekako dok je dete malo, pa i mali je i problem. I nekako ta nada postoji da će se nešto vremenom dogoditi. Vreme brzo prolazi, pa tako i vreme naše dece brzo odrastaju. I svi se radujemo, kad kažem svi, porodice se raduju 18. rođendanu. U našim srcima 18. rođendan donosi jednu veliku strepnju, jedan veliki stres i bezbroj problema za koje roditelje niko ne priprema. To su problemi koji se odjednom stvore na sve već one postojeće probleme. Kada je dete korisnik tuđe nege, roditelj po navršenom 18. rođendanu deteta treba da pokrene, ima dve solucije. Ako pokreće samo inicijativno preko suda, tada roditelj snosi troškove, sad nisam sigurna da li je to 20-30 hiljada dinara, ako pokreće preko Centra za socijalni rad, onda je besplatno i čeka se po godinu dve dana na rešenje koje treba da dobije.
Ali ja ne pričam o zakonu i ne pričam o tome da to tako treba. Ja nisam pravnik. Ja pričam iz srca i emocije i iskustva roditelja koji su to doživjeli. Mi to naravno nismo jer moja Marina nema ni jedno pravo države pa nema pravo ni na tuđu negu, tako da smo mi toga, da kažem, rešeni. Ali znate, kada se roditelj svojim detetom bavi 24 sata, 18 godina, kada je ceo život roditelja potisnut, kada majka nema ni jednu drugu želju, osim da te noći, svake noći, dete nema bola, nema epinapada, nema krize svesti, nema prekida disanja, kada jutro dočeka sa više ili manje suza ili ponekada i sa osmehom, kada je noć bila blaga, kada se suočava sa kretanjem i preprekama arhitektonskim, kada se suočava sa neprijatnim pogledima, neizgovorenim rečima ili tiho izgovorenim rečima, kada odlazi do lekara po recept za pelene, kada dete nosi i sa 18 i više godina pelene, kada ne može da razume šta dete boli jer ne može da izgovori, kada na sve te probleme sazna da treba preko suda i centra za socijalni rad neki nepoznati ljudi da procene da li taj isti roditelj može da bude staratelj detetu i po navršenih 18 godina. Zar to nije poražavajuće? Zar to nije bolno i stresno? Ja samo pričam iz ugla emocije roditelja. Kada detetu centar za socijalni rad dodeli privremenog staratelja koga nikada roditelj video nije i taj staratelj vrši tu ulogu nekada mjesecima i nekada više od godinu dana na papiru, u stvarnosti taj privremeni staratelj nikada nije pozvao, obišao porodicu, pitao za dete. Na papiru je to privremeni staratelj. A u srcu roditelja velika bol. Jer znate, svi smo mi smrtni. Niko ne zna šta može da se dogodi. A da li neko razmišlja o roditelju koliko podiže pritisak tom roditelju da proradi štitna železda, brigu, jaz u porodici i strah kakav će biti konačan sud. Da li će roditelj dobiti sudsko rešenje da dobija produženu roditeljsku brigu ili će ta produžena roditeljska briga biti onom dodeljenom staratelju? Gde je tu roditelj? Ko brine 18 godina? Bol, patnja, strah, neizvesnost, suze. I onda još ovo kao, to ne može da bude šlag na torti, to ne može da bude ona jagodica. To je jedan ponor iz koga roditelj treba da izlazi, da se penje bez ičije pomoći. Mi u našem timu Plave školjke imamo pravnika koji pomaže roditeljima, advokat pravnik, da napiše, da zastupa roditelja. On kaže da je to po zakonu, mi to prihvatamo. A da li zakon mora tako da bude surov? Da li taj zakon zna koliko smo mi ranjivi za tih 18 godina živeći pored deteta? Koliko su naše mame naučile, a nemaju dana medicine? Koliko smo mi svom detetu i psiholog i logoped i defektolog i koliko smo mi naša deca koja su u vrlo ozbiljnom zdravstvenom stanju, pa roditelj intubira dete, roditelj hrani dete preko stome, to je hranjenje preko stomaka, koliko roditelj brzinom svetlosti pomogne kada dolazi do gušenja, gubljenja svesti, krize, epinapada. I onda na sve to, hajde još malo da dodamo, hajde još da začinimo i onako težak život deteta. Nije to jedin problem. Kada dete napuni 18 godina, odjedno više nema pravo na lečenje kod izabranog lekara, pedijatra. Sada mora da pređe na odrasle. Ko nas na to upućuje? Znate, neka sigurnost se stvori tih 18 godina, pa dete sa majkom odlazi kod izabranog lekara i tu se stvori i to prijateljstvo, poznanstvo, poverenje.
I onda sve to nestaje jer je dete napunilo 18 godina, sada treba da se izabere lekar koji je za odrasle. Zar to ne može nekako drugačije da se premosti? A ono što je najviše poražavajuće, kada dete napuni 18 godina, gubi pravo na uput i rehabilitaciju u jedinoj banji koja ima dečije odeljenje, a to je naša specijalna bolnica Banja Koviljača, koja već 34, sledeće godine puni 35 godina dečije odeljenje. Druge banje imaju rehabilitaciju, ali nemaju taj usko specijalizovan kadar fizijatara i svih oni koji rade sa decom sa vrlo složenim problemima kako u muskulaturi, tako u kostima i drugim problemima koji se uspešno rešavaju, jer specijalna bolnica Banja Koviljača je druga u Evropi po kvalitetu, a njihovo Blato je neprikosnoveno u terapeutskoj svrsi. Tako je, Nadica, ali vi ste isto, da kažem, niste odmah znali, ali tako kad... Ništa niste znali, ali tako. Marina zapravo dolazi tek u osmoj godini. Tako je. Tek u osmoj godini ovdje na lečenje. I koliko je zapravo takvih roditelja koji ne znaju... Koji ni ne saznaju, a dete napuni 18 godina. Mi dolazimo iz jednog malog sela, Kumane, u Banatu, gde sam bila učiteljica. Znači, nisam bila nevidljiva u društvu. Bila sam radila 20 godina, ali nikada niko nije rekao, nije uputio. Znate, kada sam Marinu rodila i kada su lekari bili vrlo skeptični, ne bi o tome i o njihovim dijagnozama, i kada u Marininom odrastanju mi nailazimo na većinu lekara koji su imali samo jednu želju, da ispitaju, saznaju i svoje ime upišu u medicini, jer Marina je fenomen u smislu dijagnoze koje nema na planeti, radna dijagnoza koju su uspostavili na Institutu za majku i dete u Beogradu te 2002. godine, i njena radna dijagnoza je kraniofrontozalna displazija skapulobate bil morbus klipel file, jedna od dijagnoza, i kad u svakom delu tela imate neke, to jest Marina imala neke zdravstvene probleme, i kada sam ja kao majka odlučivala prioritete, da li spašavamo vid, psihu, kosti, mišiće, i kada vas niko ne vodi, jer u Srbiji ne postoji taj multidisciplinarni pristup lečenja kada se više stvari odjednom leči, samo sam slušala svoju intuiciju, i to poručujem svim majkama. Slušajte intuiciju, srce zna odgovor. Ne znaju sve lekari, jer mi smo njima broj na papiru, dijagnoza u šifrarniku, a oni ne mogu da nas vole srcem i nema potrebe jer bi se istrošili. Oni moraju sebe da sačuvaju i za svoju porodicu. Odlučivala samo inicijativno kada sam ostala sama sa njih troje u svojoj 36. godini. Dolaskom u Banji Koviljači meni se otvorio novi svet. Meni se tu dala jedna nova šansa. Moja Marina i ja smo... Dolazeći u Banju Koviljaču, šta smo radili? Pevali. Kada dolazimo... A plakale kad se vraća. Mi smo plakale, do Šapca smo plakale. Ja bi nekako bliže Šapca sa suzama presahnula, a moja Marina i posle Šapca. Mi smo plakale što odlazimo iz Banje. Zato što sam ja svaki dolazak u Banji njoj pravila da je čaroban. Da ćemo upoznati nove drugare. Jer morala sam da polazim iz tog ugla što je Marini važno. A to je da ima drugare sa kojima će se družiti, da ćemo se šetati prelepim parkom, da ćemo otići do Drine, da ćemo biti na Gučevu, da ćemo doći do Loznice, da ćemo posetiti Tršić. Ja sam njoj taj deo pričala i u prvi plan stavila. Nešto što će njoj biti zanimljivo. A onda bi rekla, tamo će biti fizioterapeuti koji će sa tobom raditi. Tvoj je uvijek izbor da kažeš da li hoćeš da idemo ili nećeš. Ako ti ne želiš da idemo i da tebi pomognu, ti reci, mi ostajemo i ne idemo nigde. Ako ti želiš da tebi bude bolje, da se tvoje telo osnaži, da na svim poljima ti bude bolje, ti reci i mi idemo. Njen uvek odgovor je bio da. Da idemo. Da. To je jako važno. Detetu u uzrastu
u kome je, tako objasniti da dete ima osjećaj da ono bira i da ono isto odlučuje, ali sa argumentima da odgovor uvek bude da, da mu se objasni zašto je to važno. A onda, prvo je doktorka Nega bila tvoja doktorka, a onda godinama unazad doktorka Božana, obe doktorke fantastične, i doktorka Nada je jednom prilikom bila. Ono što sam ja uspjela, i beskrajno im hvala, da razumeju moju očajnu borbu. Ja sam u sebi bila očajna što prvi 6 godina nisam znala za banju. Što smo propustili jako dug period za rehabilitaciju Marininu. Nisam znala. A onda sam ubedila njene lekare, doktorku Negu, doktorku Božanu, da mi možemo više i da Marini može mnogo više terapija. Tada one su rekle, znate majka, nije to baš izvodljiva, sam rekla, dajte mi šansu prvu nedelju. Ako vidite da to Marina ne može, vi smanjite broj terapija. Moja Marina imala 8 terapija, beskrajno im hvala. Deca imaju 4 terapije. Moja Marina imala i prepodne, i popodne bazen, i kinezi, i radnu, i psihologa, i logopeda. Blato. Blato obavezno. I znate šta je bila Marini nagrada? Uveče, posle večere, ja kažem, maco, kada završimo večeru, mi ćemo svu decu da okupimo i da se zajedno družimo. Marina nije, mi smo uvek imali vrlo skromno. Mogla je da bira uveč u šetnji da li će kokicu ili kuglu sladoleda, ali ona je sasvim sa tim bila zadovoljna. Jer sam 2 starije dece ostavljala kod kuće. Sami su bili. Tu je bila familija koja im je pomagala. Ali Marinina nagrada je bila da se sa svom decom družimo. Hvala i prethodnom direktoru i današnjem direktoru, divnom, Saši Okiću, koji je razumeo zašto ja to želim. Ja, oni su pitali šta mi treba, ja sam samo rekla mikrofon i uzvučenje, ceo svet je naš. Meni je to tako bilo važno da su sva dečica oko nas. Mi smo pod kulom pravili uveče, nekada svako veče, nekada svako drugo, treće, veče događaje. Mi smo imali u publici puno, sve su bile stolice zauzete. I često sam iz publike čula neki jecaj, ali ja sam znala da, dobro je to što radi. Dobro je da vide ljudi koji nisu se suočili sa decom, koji imaju zdravstvene probleme, da vide da oni isto žele da budu i srećni i nasmijani, da se druže. I mi smo zajedno organizovali. Kaže Marina, šta smo sve organizovali? Pa bilo je i takmičenje roditelja. Roditelji su se međusobno takmičili u ljuštine, ne znam, krompira ili brzo jedanje lubenice. Deca su se takmičila isto. Imali smo javne nastupe, da tako kažem, gde bi se deca ili dogovorili kao u grupama malim ili pojedinačno da pevaju nešto ili da igraju shodno svojim mogućnostima. Tako da to detinjstvo je baš bilo lepo, zanimljivo. Da. I onako pamćenje jeste da se nismo ostali u kontaktu, jer tada nisu bili telefoni kao sada, ali vrlo rado se sećam tog perioda života. I sad će tek biti prilika za druženje u Kući Nade. Imate poseban plan i program, o tome ćemo više pričati u nastavku emisije. Marina, kažeš detinjstvo, pamtiš po nekim lepim događajima. Nije bilo nekih većih neprijatnosti, rekla si mi. Do 8. godine si se nosila kako? Pa do 13. tako. 13. nekim neprijatnim pogledima ili s čudnim pogledima ili... Da, mislim, što je potpuno razumljivo da, tako da kažem, to je ok da pogledaju ili da nekome je kao čudno i tako dalje. I bilo mi je do 13. Jeste da je mama konstantno govorila da ne trebam da obraćam pažnju, da trebam da se nasmejem i tako dalje, ali bi kao u nekim trenucima bolelo jer kao nije prijatno.
ali od 13. do sada, znači, zabole me uvo ako me iko gleda, ja gledam njih, oni gledaju mene. Pa ćemo da vidimo ko će koga više da gleda. Da, da, duže da gleda, duže da gleda, da. Tako da, opšte se ne opterećujem više oko toga, pičem svoj put i podržavam mamu u plavoj školjci. E, šta je tvoja uloga u udruženju Plava školjka? Da, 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 pa ja sam koordinator za OSIM već 3 godine unazad. To je da kada, na primjer, defektolog naš koji radi u Plavoj školjci, to je više volontera nego što radi, kad ne može da stigne jer ima obaveze na fakultetu, jer je profesor na fakultetu u Beogradu, kad ona ne može da stigne, ja upadam u njen termin i tada, kada kažem vršnjačko podršku, da kažem vršim našoj dječici u udruženje, shodno njihovim potrebama ili mogućnostima, ja radim sa njima, da li je to da učimo boje ili brojevi ili slagalicu, svako, da kažem, voli neku igricu i kao u Beogradu, tako ćemo i u kući da radimo te radionice gdje oni odrade, ne znam, pola sata, sat vremena, sat i po, da li zajedno u grupi ili odvojno i onda poslije imaju nagradu ko što voli, da li voli slatkiš ili voli crteni da pogledamo zajedno ili nešto drugo. Ili boćamo. Tako da... Pa bilo je toliko radionica unazad, evo, da, par godina da, koliko ste ovdje u Banji Koviljači, heklate, štrikate, crtate. Kako mama, mi ne klikamo, mi vezemo. Da, i da ti radiš makrame. Da, da. I ono što je jako važno, hoćeš da istakneš radionicu fraktala? Da, da, to ćemo isto i u Banji održati radionice art terapije. To su fraktale gdje se crtaju zatvorenih očiju i crta se mreža zatvorenih očiju gdje se izlače boje, imamo jednu kao posudicu gdje izlačimo boje žmoreći i onda zajedno sa Milgisom koja je art terapeut koja je već ne znam ja koliko godina je sa nama u udruženju, ona je, da kažem, ima tu diplomu i sertifikat za art terapiju, to je spoznaje unutrašnje ja i ona, da kažem, kad se nacrta ta mreža ima sadašnjost, budućnost i prošlost i ona može kroz crtež da te pročita. I to su diagnostički, a mi sad radimo umetnički, gdje zamislimo u glavi, ne znam, cvet ili drvo ili kuću i onda tako zamišljeno crtamo i jednim potezom sve to uradimo. Završila si regularnu školu, osnovno imaš prijatelje i ovdje u Banji, jel tako, širom Srbije. U Banji ne. Ne? Nadam se da ćemo poznati. Ali sad ćete. Sad ćete imati. U Beogradu, da. I studentkinje koje su tvoje prijateljice. Da, završila si dizajn, završavaš, pri kraju si. Završila sam ja odavno. Sada se bavim, da kažem, više grafičkim dizajnom. Ove godine sam počela da imam, to jest imam dve radnje u Beogradu, dve radnje u Novom Sadu i jedna će biti u Partovaradinu gdje ću uzeti moje bookmarkere, imam i postere i u pripremi su mi stikeri. Također ću imati, ja se nadam, to jest u pregovorima sam sa jednom prostorijom u Beogradu da imam prvu samostalnu izložbu fotografije. Fotografije, divno. Sljedeće godine, početkom sljedeće godine. Imaš nadam se da će to da bude. Mentora Zorana. Da, koji, mislim, imam s više strane mentora koji mi pomažu, jer se sad trenutno bavim samo arhitekturom, to me najviše zanima. Mislim, nadam se da će da se razvije i, ja kažem, profil ljudi i tako dalje, ali sada me nekako arhitektura najviše privlači. Pa pošto sam već, ne znam, 3-4 godine se bavim, ja sam amater, ali sam vežbam i tako istražujem Beogradom, pa sam onda kao, da kažem, smislila da bude prva samostalna izložba u Beogradu, Beograd. Tako da kad imam slobodnog vremena, odem u Beograd, fotkam par dana, pa se vratim u Banju i tako. I ono što je jako važno, lepa reč je svima potrebna. A lepa književna reč je zaista onako lek za dušu. To bi posebno izdvojila našu prvu ambasadorku, Dušicu Ivanović, divnu književnicu koja je srcem u Plavoj školjci. Ona je naš prvi ambasador Kuće Nade. Ona je naš velik prijatelj i pomenut Zoranin suprug. Oni su tu da razumeju, da pomognu. Organizovala je u Torontu pre njenog dolaska povratka za Srbiju. Naši tamo ljudi su sakupljali koliko ko može i značajno su doprineli izgradnji temelja za Kuću Nade. I dan danas u kontaktu i dobijemo dobre vibracije od njih i povremene pomoći.
sa Klubom književnika Srbije odličnu saradnju, sa književnicima iz dijaspore. Imamo divnu saradnju sa vajarskim pokretom Tera u Kikindi, to su moji profesori sa Pedagoške akademije osnovali i daće Bog u julu mesecu da najbolje vajare sveta, koji će biti njihovi na mjesec dana učesnici, budu kod nas gosti, da li će to biti dan, dva ili tri, gdje će također doprineti razvoju vajarstva, a ja želim da glinu pokažem iz više segmenata. Glina kao terapeutska smesa, blato, glina kao vajarska smesa. Jer sve što se radi prstima daje dobre impulse u mozak i razvija se onaj hormon sreće, serotonin. Želim da budemo srećni u svakom trenutku, na svakom mestu. Tako da, naša je parola kultura je za sve, tako je. Lepota je u različitosti, a dobrota je više samo ako je delimo. Nadice, kuća Nade će primiti prve goste uskoro. Tako. Evo, večeras. I što je sad plan i program, evo sad da kažemo za kuću konkretno Nade? Večeras nam već stiže Milkica, pomenuta art terapeut. Sutra nam dolazi jedna manja grupa dece. Zato što još nismo uradili prilaz i rampu. Ograda je u fazi završnoj. Nedostaje nam još puno para. Ali ne znači da je to nedostižno. Juče nas jedna porodica obradovala kad je pozvao i rekla uplaćujemo 200.000 dinara, ono, kako je to velika vest. Kao i naša Olivera juče što nam uplatila 50 i na lokalu. Ja kažem, evo nekoliko pekara ovdje iz ovog kraja nam po 10 ili 15.000 uplati. Nije važna količina i sa, kako kaže se, zrno po zrno pogača. Kada bi svako onoliko koliko može od srca, kako kaže otac Dragan, jer crkva u Banji Koviljači i verujući ljudi, crkveni odbor zaista su onako uz nas svih ovih godina, pomažu nam. Otac Dragan ljudima koji dolaze u crkvi priča o kući i kaže zašto je potrebno. I sam je otac šestoro dece i zna koliko je bezuslovna ljubav važna roditelja prema deci. Tako da nismo sami. Nas dve smo gradile prijateljstvo, nesvesno i druženje sa meštanima svih ovih 20 godina koliko dolazimo u Banju. Tako da smo nako svoji na svome. Sada smo srećni što smo ovdje, što ćemo moći da pomognemo. Ja zaista želim da pomognem porodicama Lozničkog okruga da znaju da su dobrodošle, da će naši stručnjaci, tri doktora nauka, profesori, učitelji, svi mi koji znamo nešto, preneti znanje, preneti iskustvo i da zajedno budemo vidljivi. Ono što trenutno radimo na pripremi, sasvim će biti drugačiji pristup. Verovatno znate da je 3. decembar Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Ove godine ćemo ga uraditi drugačije. Svih ovih godina smo radili na jedan vrlo sličan način. Ove godine u dogovoru sa Lidijom Senječar, predstavnicom Dečijeg kulturnog centra u Beogradu, organizovat ćemo 4. decembra u njihovoj biblioteci jedan stručan skup. Do sada smo uvek taj 3. decembar onako veselo, euforično, emotivno organizovali da pokažemo šta radimo, napravimo modnu reviju, svi smo srećni, dođu nam gosti. To je onako kako bismo mi želeli da je naš život. Ove godine ćemo 4. decembra biti surovo realni i pokazat ćemo rečima, ali Marina će uraditi i grafički prikaz i digitalno predstavljanje na kraju kuće Nade i šta se u njoj dešava, ali prvi deo tog našeg druženja će biti vrlo realan i vrlo budan. Budan u problemu. A to znači, pričat ćemo o problemima sa kojima se suočavaju roditelji, koje smo i sada u razgovoru pomenuli. Pričat će naši stručnjaci, psiholog i defektolog iz njihovog ličnog i profesionalnog iskustva.
pravnik će dati neke smernice koje roditelji ne znaju. Pričat ćemo i o umetnosti i o književnosti. Nadamo se da će nam biti i prisutne književnice koje imaju zdravstveni problem, kao što je Ana naša slepa i završava književnost. Znamo i za jednu književnicu koja je korisnica invalidskih kolica. Hoću da kažem, neće to biti ništa jako teško, ali hajde da budni pričamo, da ulepšavali smo stvarnost, pravili smo ružičasto da je. Ali evo, 14 godina plava školjka puni za Božić. Podrasla su nam deca. Ne smemo živjeti samo u iluziji. Mašta je jako važna. Nada je jako bitna. Vera je temelj. Nada nas vuče napred. Ali ako mi nemamo petlju da kažemo šta su problemi, ne treba drugi da nas podsjećaju. Jer problem nas ne sme pobediti. Problem nas mora probuditi. Problem nas mora držati čvrsto na zemlji, da ga rešavamo. Pa ako ne možemo odmah onaj veliki, hajde prvo male, pa da nam dost da snagu da ćemo rešiti i veći problem. Hajde da budemo otvoreni, vidljivi, transparentni, spremni za razgovor, za komunikaciju, da se uvažavamo, da se poštujemo, da postoji tolerancija među ljudima, poštovanje koje je jako važno, da se razumemo na način na koji možemo da se razumemo. Da li je to znakovni jezik za osobe koje nemaju sluh, da li je to Brajevo pismo za osobe koje ne vide, da li je to taktilni dodir, da li je to asistivna tehnologija, jer moramo da budemo svesni da imamo decu i mlade i odrasle ljude koji ne mogu ni jednim delom tela da se služe, a intelektualno su očuvani. To su tobi kompjuteri koji su za mnoge porodice nedostižni. Oni su oko 8.000 eura. Ali ako ćemo da pođemo od toga da je jedno sedište za mladu osobu sa invaliditetom u autu, jel vi znate da je ono preko 2.000 eura? Pa roditelj nema auto da toliko košta. Da su jedna invalidska kolica nekoliko hiljada eura, a imaju pravo jednom u 5 godina preko socijalnog. Da ne pričamo o operacijama u inostranstvu koje su na desetine hiljada eura. Pa da ne razmišljamo o tim nedostižnim stvarima. Hajde da vidimo ako možemo da utičemo da se menja zakon za rehabilitaciju, da ne bude granica 18 godina, puno ćemo postići. A do tada Kuća Nade će pružiti besplatan smeštaj, boravak, terapije, hranu, lepu reč, podršku. Hajde da zajedno učinimo više za malo više osmeha na licu svakog bisera i da više podrške roditeljima koji, nažalost, s godinama dozvoljavaju da ih okolina ubedi da su u problemu i da postaju nevidljivi. Ne smemo da budemo nevidljivi. Moramo da se vidimo. Mora da se čuje glas i nas roditelja i još više glas naše dece, jer oni treba da žive posle nas samostalno ili uz podršku. Nikako u instituciji, zatvoreni, nevidljivi, usamljeni i nesrećni. To ne sme da se dogodi. Hvala vam mnogo što ste na ove divne priče i hvala mnogo što ste bili naši gosti. Hvala vam. Hvala vama. Nismo mi dovoljno svesni kroz kakve sve neprilike i probleme prolaze deca sa posebnim potrebama i njihovi roditelji, ali zato smo u mogućnosti svi zajedno da vam pomognemo ili novčano ili ovakvim emisijama. I hvala vam još jedan što ste bili gosti. A mi vas čekamo da nam dođete u našu kuću Nade. Hvala vam na pozivu, doćemo sigurno. Hvala. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Vidimo se ponovo za 7 dana.